nisu samo dva. I ovo se ne dešava slučajno. Svako od nas koji radi u službi bezbednosti, a to je poznato i ovim aktivnima koji rade u službama bezbednosti, da ovo se ne dešava slučajno. Jedan za drugim i nazovi pojedinačni incident koji dovodi do masakra nedužnih ljudi na ulicama gradova Srbije, najave da će se ponovo počiniti monstruozni zločini, se ne dešava slučajno. I ja odgovorno tvrdim da iza ovog stoje strane obaveštene službe. Vi imate zločin koji Srbija ne pamti u osnovnoj školi Ribnikar. 2 dana posle toga dešava se Mladenovac. Samo dan posle toga srpska služba u Beogradu hvata, kako su objavili mediji, pripadnika vehabijskog pokreta sa eksplozivom, koji je došao ovde da digne Beograd u vazduh. Dan posle imate lice koje se hapsi u Rumi, koje najavljuje masakre u Rumi, da će ih pobiti. Nakon toga u Leštanima, takođe lice koje najavljuje da će pobiti to. I danas šta imamo? Poslednja vest da je dete, maloletno lice, uhapšeno u Kikindi koje je crtalo učionicu, krv i tako dalje u školi i prikazivalo taj zločin. Znači, to se ništa slučajno ne dešava. Zašto se ovo dešava? Dešava se Srbiji veoma prosto. Ako vratimo malo vreme unazad, i sam Vučić je nešto rekao, a to je da je Srbija pod velikim pritiskom zbog toga što nije uvela sankcije Ruskoj federaciji i da je pod velikim pritiskom i da dolazi sve teže vreme. Zapad je na sve načine to pokušavao. Ovde su pojačali aktivnost nevladine organizacije koje finansiraju zapadne službe. Zeleni, borci za ova i ona prava, političke stranke koje su prozapadne, čak u svojim kampanjama danas pravac Evropa koriste narandžastu boju, a svima znamo da je narandžasta boja upravo bila na Majdanu 2014. godine kada je obojenom revolucijom srušena jedna legitimna vlast i dovedena ova trenutno zbog koje, nažalost, nevini ljudi u Ukrajini grinu, jer Zapad protiv Rusije ratuje do poslednjeg Ukrajinca. I to je tuga. Narandžasta boja, narandžasta revolucije, sve je ovo dobro iskoordinisano i ovo je samo nešto što nas uvodi u fazu mogućeg građanskog rata. Ja molim ljude, građane Republike Srbije, da obrate pažnju, jer će aktivnosti stranih službi biti još veće, da izazovu dodatnu paniku, strah kod građana. Pojavit će se razne klipovi, lažne vesti, kao što su se i pojavljivali. Navodno onaj snimak, kao postoji snimak gde je dečak ušao u razred i upucao učenike, to je bio montiran, MUP se zvanično oglasio i rekao da je to lažan snimak. Tako da molim ljude da ostanu mirni, trezveni i hladne glave, a i ove posledice sada da je sve više pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova raspoređeno na svim javnim mestima je samo jedan pokazatelj da mi ili idemo, znači ovo je moj stav, moja pretpostavka i mišljenje, ne mora znači da će se tako biti, prema policijskom času ili, ne daj Bože, vanrednom stanju. To nam nije potrebno, mi moramo da sačuvamo mir naših građana. Pripadnici službe bezbednosti moraju da pojačaju aktivnost usmerenih prema stranim službama koje ovde vršljaju, što je sam Vučić, opet ponavljam, ja se pozivam na njegove izjave, posle Nove godine ima konferencija za štampu gde je on rekao tokom Nove godine bila je pojačana aktivnost stranih obaveštenih službi u Beogradu, naše službe su sve to evidentirale, ali nisu mogle da reaguju ili je sad to legitimno. Od tog legitimnog, nažalost, evo šta se desilo i sam ovaj primer delovanja zapadnog uticaja na građane Republike Srbije i tog zapadnog mentaliteta gde nas bukvalno menjaju, totalno žele da nas unište svojim promjenama su upravo i ovi, nažalost, zakoni gde nemamo odgovorno lice, prvenstveno ovde što se tiče osnovne škole Vladislav Ribnikar. Dete do 14. godine krivično ne odgovara. Otac po zakonu o oružju i municiji, što je jedan advokat na televiziji baš objasnio da i otac nema krivičnu odgovornost, može prekršajno i to je do 60 dana zatvora. To su te evropske vrednosti. Prema zvaničnim stavovima koji su izašli i ono što je izašlo u medijima, što ne mora da znači da je tačno, kako su svi mediji preneli, sa saslušanja on je izjavio da je oružje držao na posebnom mestu. Da li je to posebno mesto bilo u skladu sa zakonom koji propisuje o držanju vatrenog oružja i municije dobro obezbeđeno ili nije, on za to mora dati odgovor. Znači, postoje razne pretpostavke. Danas, i opet se vraćamo na rad stranih službi bezbednosti, sve više se ubacuje raznih teorija zavera, podmetačina, da li je dete onoliko visoko na snimku, da li nije, da ne vidi mu se lice. Nemojte se ljudi time baviti, jer što više budemo išli u širinu, teško ćemo anulirati posledice koje su nastupile. Ono što je jako bitno da se ovde nađe odgovorno lice, od vrha do dna.